I dobar dan ljudi, evo nas u ML Gamingu. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, počet ćemo novi serijal. Inače, onaj serijal Minecraft serveri, to ne znam da li će biti uskoro, ali kao što vidite, nemam nijedan svijet, nemam nijedan server. Nešto mi se Minecraft zeznuo, ne znam zašto, sad sam vidio kad sam ušao. I ajde, napravit ćemo novi svijet preživljavanja. Inače, u ovoj epizodi ćemo sada tražimo neke iteme za početak. Ja, preživljavanje, varanje sam isključio. Ovo ćemo uključiti i ovo ćemo uključiti. I idemo novi svijet. Sad čekat ćemo malo da se učita. I evo ljudi, vidite gdje sam se spavnovao. Evo ovdje. Možda smo dobili u čestu. Nije loše, sekirice. Da malo drveta i jabuke, što je dobro. Jer igramo na normalno. I da nam treba hrana. Eno ih i krave. Eno ga čak i kerovi su tu. Možemo ih pripitati. Inače, mislio sam da napravim kuću tamo u močvarnom dijelu, tamo. Ali samo malo da poubijamo ove krave. Ajmo, umri kravo. Di si, evo je. Tako je. I od krave možemo praviti kožni oklop, kao što vidite dobijamo kožu. Samo malo. Tako. Ovo ćemo ispeći, samo malo gdje sam vidio još krava. Inače, što se tiče ovog ocjenjivanja servera, bit će uskoro. Htio sam danas to snimim, ali kao što vidite nemam nijedan server sad više. Moram poslije da pitam druga, pošto on ima isti server kao ja. Ne, udario sam vuka. Sad sam naderao. Napala su me 4, 5, 6 vukova, beži. Bježi, puskakali su u vodu. Moram da stanjem na ovaj lokvanj, da ih poubijam. Di mi je kamena sekira, brže ću da ih ubijam. Kerovi, upali u vodu. Su još ljuti na mene. Izgledaju, jesu. Tamo sam pomislio da nisu više. A oni ostali ladno tamo. Jednog sam ubio. Drugog sam ubio. Oni tamo nek slaju na mene ako će. Goodbye. Tako ovdje ću opravim kuću tamo malo u močvarnom biomu. Jer je onako nekako najlakši za igranje. Imam tu drveta dosta. Napravit ću čamac pa ću. Imaju močvari dosta drveta. Tamo negdje u onom dijelu ću opravim kuću. Sad ću da napravim ovdje jedan craft. Da malo posječem drveta. Tako. Tak. Sad ćemo da ovo pretvarimo u daske. Napravimo jedan crafting table. Tu ćemo napravimo jedan čamac. I ovo ćemo pokupiti. Za svaki slučaj. Sad ćemo tu ostavimo čamac i idemo. Koči. Tako. Stani, tako. Evo, mislio sam tu negdje ovako. Ovdje da pravim kuću. Inače, bit će i danas će izaći ova Minecraft epizoda. I izaći će posle, to jest prije ovoga će izaći jedna epizoda, nju ću sada snimim, što će biti kratka. Jedan Minecraft trik koji želim da vam pokažem. Mislim da ga niko nije znao. To rijetko ko zna, taj trik. Baš dosta, znači nisam vidio nikog u mom gradu da zna taj trik. Kogod sam pitao koji igra Minecraft. Znači, ono baš je zanimljiv trik. I pogledat ćete. Posjećit ću sad i ovo drvo. I sada... Dobra, i dosta je ovo, nema veze. Tako, poslije ću osjećati drva. Dok ne budem snimao, pa ćemo vidjeti šta ćemo. Ajde za sada napravimo samo malo kao jednu bazu. To ću napraviti ovdje. Napravit ćemo jedan chest. Tako. Vidio sam napravio 3.
ne veze. A ne, imao sam već jedan, da. Dobro, ne veze, ajde. Ovaj ćemo, poslužit će nam. Ovdje ćemo stavimo jednu baklju. Tako. Baklja nam neće, skoro neće. Ajde, ovo ćemo poneti. Drvo će nam ovo ću ostaviti, neću kamenu, sekiru. I sad, jel imam štapića? Nemam, ali ajde, od ovoga ćemo napraviti. Da napravim jedan pik, da iskopam malo kamena. Daj više. Samo malo da ima kamena, tačno. Samo malo spopnem ovdje. Onda ću kopati u dubinu. Samo malo sporo kopam sad zemlju, nemam lopatu. Lupa je da pravim drvenu. Onako ne traje dugo. Evo, ovdje ćemo malo kamena da iskopamo. Taman 3 da napravim pik. A iskopat ću malo više. Jer se ovaj drveni pik mnogo brzo troši. Ja mislim da će biti dosta 10. Sad ćemo mi ovo da zatrpamo lepo. Tako. Čak treba mi samo još jedan. Da imam i za peć. Aj naću negdje o pećinu, neku tako nešto. Da li je moguće da nema ni jedna pećina? Eno ih svinje, mogu ih ubijati sad. Eno izgleda pećine. Čekaj, neću da sprintujem. Tako. Iću polako, a ja gubim hranu za džabe. Jel ovdje ima kamena? Ili je samo šljunak? Samo je šljunak iskreno. Aja, kako je moguće da nema kamena nigde na teritoriji? Šta je ovo, pesak? Eno tamo kamen na plani. Opet ja sprintujem, tako. Nećemo se da sprintujemo. I sam zbog ovog jednog kamena ja sam morao da idem. Mrzelo me da kopam jer nemam lopatu i trajalo bi opet dugo. Ali isto je. Inače, ovdje gore na ovoj planini sam se istvorio, pa sam se išao na močvaru. Ali taj dan nisam snimio. Ček sam da im koliko ovo već traje. 8 minuta. Pa mogli bi polako gasimo. I ok ljudi, to je to za ovu epizodu Minecrafta preživljavanja. Inače, onda više ocjenjivanje servera mislim da ne. Biće još jedna epizoda, ajde. Da vam pokažem jedan server koji je onako jako dobar.